Ja sam zaista presrećna što u nedelju, što ću biti tu u nedelju. Ovo je moj prvi koncert u Subotici na Paliću. Ja sam davno, u stvari, nekoliko puta bila i na Paliću i u Subotici kao prateći vokal kad sam pevala sa Vladom Georgijevim, ali evo sada sa svojom autorskom muzikom prvi put. Tako da baš se radujem da nas vreme posluži i da napravimo stvarno jedno divno veče.